Dobro jutro svima. Veliki pozdrav grupi na Facebooku Internacionalni klub srećnih žena, gde sam pozvana od strane Olivere da držim današnju temu na aktuelna dešavanja što u grupi, što energetski svuda oko nas. Pozdrav prvima koji se uključuju. Drago mi je da se vidimo, nismo se videli jedno mesec dana. Ja pozdravljam i moju grupu intuitivni holistički terapeut by Diana na Facebooku, sve moje pratioce na Instagramu, na mom YouTube kanalu Hadži Dijana Ninić i mojoj stranici, mom profilu, znači sve gde ja jesam. Veliki pozdrav, samo sekund, jutarnju kafu da dođem sebi. A i tema je takva, mogu vam reći da dobro poslušajte o čemu se radi i pišite mi da napravimo tu interakciju, postavljajte pitanja. Tako da, samo sekund. O čemu se radi? Veliki pozdrav za sve, ljubim vas sve koji mi šalju srca. A, evo ga i Olivera, dobro jutro, hvala ti. Ovo nam treba, hvala ti Olivera. Hvala svima od srca. Ajmo malo, ajmo da preberemo po tabu temama, po teškim temama, po teškim energijama. Ajmo da razbijemo ove gluposti koje se dešavaju svuda oko nas. I da pobedimo svi zajednički, da pobedimo svetlosno. Ja samo sekund, setila sam se da nisam isključila. Samo sekund. Tako da nemamo ometanja. Evo ovako. Današnja tema na koju sam dobila poziv i od Olivere i sve ovo što se dešava, kako vidite, i u grupi i oko nas, jeste tema magija, sekti, uticaja energetskog, zloupotrebe energetskog rada, manipulacija ljudi kroz taj energetski rad i iskorištavanje ljudi. Samo da vidim šta mi pišete. Stavi kasnije naslov na snimak da žene mogu da prate snimak u toku dana. Ok, hvala. Ovako, ja sam pre tačno mesec dana, malo pre sam pogledala u svojoj grupi, znači prvog intuitivni holistički terapeut by Diana, to je bio 1. jun, postavila jedan live koji nisam htela da stavljam na YouTube. Zašto? Zato što sam intuitivno dobila iz sebe informaciju da ne trebam da ga stavim na YouTube, da će on podići onako prašinu, da će pokrenuti, da kažem, duhove. I to se desilo otprilike, kako sam shvatila, pošto napominjem nisam astrolog, ali sa onom prvom lunarnom eklipsom pre mesec dana, punim mesecom, evo završena solarna eklipsa, drugi puni mesec, ne znamo gde udaramo, ne znamo gde se nalazimo, poluludi smo svi što od ovog vremena promene klime i zato što nas prosto zagrejavaju harp sistemima, tako da jedne nedelje nosimo rolke, druge nedelje ne možemo da dišemo od osjećaja 100 stepeni i rerne u kojoj se pečemo. I sve to ima veze sa upravo zloupotrebama, čak i energetski. Ja pozivam svakog koga interesuje način na koji sam čak govorila tad 1. juna, nek ode u moju, pošalje zahtev, ja ću odobriti ulazak, intuitivni holistički terapeut by Diana u moju grupu. Nek vidi tamo na koji sam to ja način malo govorila da želim da se razbiju te
tabu teme u vezi zloupotrebe energija, da se razbiju teme, da se na tu temu generalno, da počnemo da pričamo otvoreno. Zašto? Zato što sam primetila, kogod mi se javi da radi sa mnom individualno ili grupno, ljudi jako onako bojažljivo počnu da pričaju, eto, jel ti veruješ u magije, eto, pa meni je učvarao ovaj, meni je ugatao onaj, pa ja nosim prokletstvo ovo, pa meni komšinica radila ovo, pa ja sam ispod praga našla ovako, našla onako. I moram vam priznati da možda u javnosti važi da kažem činjenica da se takvim stvarima bavi primitivan svet i da o magijama, vrađbinama i toj energetskoj zloupotrebi priča samo navodno nekakav neobrazovani primitivan svet. Međutim, ja ne radim sa primitivnim neobrazovanim svetom, zato što primitivni neobrazovani svet se ni ne produhovljava i nema potrebu ni da radi na sebi. Ali takođe radim sa jako uspešnim ljudima, vrlo urbanim, svetskim putnicima, svetski edukovanim intelektualcima i evo da rasteretim one koji za sebe misle da su eto obični mali pa pričaju o tome i bave se time, ovi veliki su još gori. Oni to dižu na mnogo ozbiljnije nivoe, na mnogo opštije nivoe, generalnije, globalnije, bave se ozbiljnije i magijašenjem i vrađbinama i koje kakvim glupostima, da ono, oni smotuljci koje navodno nalazite u jastucima su mala beba za ovo šta rade ovi veliki, do koje mere su oni uvučeni u sve to i do koje mere oni i nas uvlače u svoju igru, a da mi o tome pojma nemamo. Inače, evo, imam potrebu, pomerit ću malo glavu, ovako vidite ova ikona, Sveti Kiprijan i Sveta Justina. Naravno, intuitivno sam dobila da mi se ona uradi i oslika i oni su tu na mom zidu i oni su upravo jedni od tih koji su zaštitnici i čije molitve ljudi koriste protiv svih tih stvari. Ali, avaj da se vratim. Ja bi znači, kaže, tako je draga, delim isto mišljenje, hvala ti mnogo. Ja bi sad da se vratimo kako bi ja, znači sve što vam pričam, pričam vam iz sopstvenog iskustva, sopstvene prakse. Ja nisam nikakav stručnjak koji proučava ove teme na naučnim nivoima, nego sam intuitivni holistički terapeut. Za one koji me ne znaju, ja se izvinjam, nisam se ni predstavila. Po akademskoj profesiji sam sportski fizioterapeut, 25 godina radim po duhovnom opredeljenju, obrazovanju i aktivnosti sam intuitivni holistički terapeut i pomažem ljudima u tom duhovnom radu, a nekako specijalnost koja se izdvojila jeste taj odnos s precima koji ja izuzetno imam. I možete recimo pogledati taj neki moj intervju kod Nebojše Blagojevića u Nauka i misterije koji sam na tu temu imala. Tako da sve o čemu vam ja govorim je zapravo ono što ja doživljavam sa mojim klijentima u mom radu, ne ono o čemu ja čitam, pa proučavam, pa sad ja vama nešto teoretišem. I isključivo se držim moje prakse. Tako da ću vam iz moje prakse i prenositi stvari, znači kako nešto izgleda, kako se treba sa tim zloupotrebama nositi, kako to uopšte prihvatiti, kako se na taj način odbraniti,
Ja sam to vrlo uprostila, kod mene je to sve jednostavno, ja svoje ljude učim, e, ok, ajde ne brini, znači sve to može da se lepo sredi, nije to nikakav bauk, molim vas samo bez straha i to je to. Zašto? Zato što ne postoji od Boga niko jači. Svaki put kada date nekome snagu, a da to nije Bog, vi padate i potpadate pod uticaj njegov, a to znači, potpadate i strahu od tih stvari, a strah predstavlja odvojenost od Boga, nizak nivo vere i strah nas zapravo opominje da naša vera u Boga mora da se podigne i da mi moramo da se podignemo. Tako da odmah na početku da razrešimo, nema straha ni od kakvih vrađbina, ni od kakvog napada, panike, paralize, sna, zloupotrebe energije, rada, manipulacije našom energijom, magijašenja, rituala, kletvi, svega onoga što s čim se ja susrećem u svojoj praksi. Nema straha na prvom mestu. Zašto? Jer imaju rešenja. Rešenja su prisutna, moguća, zavisi od vas, vaše vere i usmerenosti vaše ka Bogu, svetoj molitvi, svetom životu, čistoj emociji i odnosu iskrenom prema sebi i prema drugom. Dakle, ja bi sve ove stvari magijašenja i zloupotrebe svela na neki, recimo, individualni nivo i kolektivni nivo. Ja ću vam sad, ne znam prije odakle da vam počnem, ali recimo samo intuitivno da pročitam šta prvo da vam počnem, evo ga ovako. Znači, ja bih vam prvo počela od toga da vam pročitam koja sam ja pitanja tada još prije mjesec dana kada sam najavila da ćemo o ovome razgovarati, pitanja koja sam dobila i malo sam ih ja onako svela da budu kratka, ali sam dobila tada intuitivno od Boga da za tu temu ne žurim, da ostavim da je uradim posle Svete Trojice. Ja tad nisam ni razumela što baš toliko vremena, ali u odnosu na sva dešavanja tokom ovih mjesec dana shvatila sam zbog čega. I Bogu hvala što imam upute, jer za sve ovo treba duhovna snaga da se izađe, da se govori o ovome, a bez da se potpadne pod tuđe uticaje i te tuđe energetske manipulacije. Vi ovdje u grupi ste vidjeli, dešavala su se neka dešavanja manipulacija ovih nedjelja. Mnogi su pričali o tome, ja neću preterano naglašavati jer su svi već rekli, ali ću krenuti sa vašim pitanjima. Prvo ovako, pitanje je bilo šta je paraliza sna, da objasnim i kako se nositi s tim, pa ste pitali o magijama, ritualima, onda kako znati da nas demoni napadaju u snu. Onda jedan komentar je bio, poznajem neke ljude koji ne veruju u Boga, ali veruju u astrologiju, gatare, vidovnjake, nadprirodne sile, crnu i belu magiju. E ovako, imala sam jako mnogo pitanja oko crne i bele magije. Meni lično je to isto. Meni magija, magija. Ja kažem ovako, budi ti s Bogom, u molitvi i samo s Bogom. I Boga pusti da pravi magiju. A ti se bavi Bogom. Tako da meni to magijašenje crno-belo, meni je to sve što se mene tiče, ja to stavljam u isti koš. Tamo gdje nema Boga u toj visini, mi počinjemo magijašiti. Iako nemojte da brljate čuda sa ime čudo i dela čuda Božja sa magijama. Znači, tu smo mi malo izbrkali i baba i žaba i svega i upetljali se. A zašto smo se upetljali? Iz čiste pohlepe i ovih dana sve
osobe koje su mi se javljale, koje su upale u tu neku nemačku, da kažem, sektašku, kako su je nazvali, ja ne znam ni šta je, grupu, zapravo sam vidjela da je, svi su ušli zbog pohlepe prema novcu. I prethodni mjesec dana je bila jako naglašena ta energija oholosti, ega i pohlepe prema novcu, generalno pohlepe prema materiji, kalkulacije, kalkulacije, kalkulacije. Vidjet ćete u mojim live-ovima koje sam držala na mom YouTube kanalu 29. 28. 26. vlog, odgledajte ih na tu temu, 19. vlog zloupotreba tehnika, znači i slično. E sad, znači posljednjih mjesec dana je bilo pitanje da li ćemo po svaku cenu da radimo, izgrćemo novac pa makar se mi raspadali, samo da dobijemo pare. I ovo opterećenje online biznisom postaje toliko nenormalno da ja imam utisak da se gubi svaki kriterijum, da se ulazi u takvo ludilo da mi ulazimo u autohipnozu i hipnozu. I to je isto nešto što hoću da vam govorim, a mogu da ga svedem pod magiju i pod zloupotrebu energije. Znači, ljudi, em što nas hipnotišu na globalnom i nacionalnom nivou, mi ulazimo najveću hipnozu sami sebi, vršimo i radimo takvom budalaštinom. Mi se takmičimo ko će prije, ko će više. Znači, samo što ljudima nismo ovako seli na glave, to ne može, spadat ćemo svi u demonske jame. Znači, ručna, ovaj mjesec vidjet ćete u mom 29. vlogu. Ja sam rekla, ja hoću da živim. Ja neću 24 sata da se bavim nekakvim online poslom i da jurim novac ko ludak. Ja hoću da sam živa, hoću da živim. I vidjet ćete, ja sam napravila, ne zato što sam planirala tako, pauzu od mjesec dana, već zato što mi je Božja energija govorila, zato što sam s Bogom radila, zato što sam takve ego programe otpuštala i čistila da ja fizički još uvijek nisam došla sebi. Ja ne znam gdje udaram i nadam se da ću se uskoro stabilizovati. Sljedeći komentar, evo ovdje sam zapisala, u vezi ovih energije i dešavanja je bio jedan divan. Kaže ovako: čula sam glasove demona u polusnu, bila sam svesna davljenja, pritiskanja glave, smeh, erotski me milovao. U sred podne čula sam jeziv govor kao na nekom starom jeziku. Grozna iskustva. Pročistila sam kuću blagoslovenim svijećama, svetom vodom, tamjanom. Molila Oče naš. Ovo su iskustva koja su bitno utjecala na mene. Viđenje dvije dimenzije svjetova, ali su me i strahovito osnažile i ohrabrile. Nekolicinu mjeseci nisam posle toga, znači posle tog čišćenja i molitava, nekolicinu mjeseci nisam imala više takve napade, ali sam izgubila sluh na jedno uho. Čudne stvari, teške, ali vjerujem da se i to događa sa razlogom. Apsolutno. Jedino još nisam načisto s pitanjem zašto ja, zbog čega se to dešava, da li je to istina ili mašta. Znači, tu se i to je komentar jedne gospođe. I sad moram da vam kažem, ovo je jedna ogromna tema, pa ću ja to pogledati da upakujem ovaj jedan live, ali svako koga zanima, ja sam tu, može da mi piše, radimo kako god, pošaljite i uput u moju grupu. Ja bih recimo ovako krenula od te paralize sna i od tog šta se dešava u snu. Znači, prvo opet naglašavam, molim vas, za sve što se dešava, strah je najveća prepreka. Strah dolazi iz potpunog neznanja, prvo iz odvojenosti od Boga.
iz dovoljne količine, iz neverovanja. Vi možete da kažete, ali ja verujem u Boga. Da, ali ti možda veruješ na prvom spratu, drugom i trećem spratu, ali na 100. 99. ili 1000. spratu ti ne veruješ u Boga jer nisi ni dosegao duhovno taj sprat. Tako da, znači na prvom mestu molim vas da razrešimo, nema straha. Zašto? Ne postoji đavo, ni magija, ni demon, ni niko živi u ovom Božijem postojanju koji je jači od Boga. Ja, možemo to sad da apsolviramo i da definišemo za sva vremena. Kad je jači, kad mu vi date snagu, kad je jači, kad se plašite, kad smo odvojeni od Boga. Ali isto tako, nama Bog i da da i kada daje napade, ne daje nam da mi ne možemo da izdržimo i ne daje nam da nas satri i da nas ubije, nego nam daje da prevaziđemo i evoluiramo. Tako da, molim vas, ajmo sad svi potpuno iz duše i mozga brisanje straha od ovih pojava. Zašto? Zato što je činjenica da ne postoji niko jači od Boga. Stvar je samo gde se vi nalazite i dokle ste i kako ste vi sa Bogom, koliko ste otišli ili mu prišli. Ja sam lično doživjela paralize sna, ali ja nisam znala da su to paralize sna i da se to tako zove. Doživjela sam lično demonske napade do te mere da bi me demon zgrabio za vrat i podigao iz kreveta. Doživjela sam snove gde me demoni multiplicirano teraju da maltretiram članove svoje porodice, to jest ukućane, da me bude i to sve usred postova. Zašto? Pogotovo vaskršnjeg posta. Zašto? Pa zato što su se, što se mene lično tiče, oni osjetili već ugroženi i zato što je to moja bila bitka konkretna s njima. I kada vi dođete, kada vas Bog, ili recimo doživjela sam da me Bog probudi, ja osjetim da je puna soba demona i znam da je to poziv za molitvu. Ja ustajem tada, to se obično, ja sam to govorila, događalo u jedan noć, u pola jedan, uzela bi brojanicu, palila sveću, tamjan i sedela i molila se do 7 ujutru bez prestanka. Meni su to iskreno da budem, evo da se prekrstim, bez izazivanja ikakvog zla ili glorifikovanja sebe kroz to. Meni su to bili izazov, ja sam takva. Moj odnos sa Bogom je jedan, evo, plače mi se, odnos, kako bi rekao, to je jedan odnos živog ratnika, Boga i Bože, idemo, ajde, vreme, bitka je krenula, šta mi treba, molite, ustaj, moli se, ajmo. Ja sam evo ovde pred vama sada, to 14 godina traje, ako sam ja ovakva pred vama, vi sada promućkajte glavama i razmislite. Pored svih tih stvari koje sam doživjela. Sve sam prošla uz molitvu, post, pričest, liturgiju, svetu molitvu, ne pričamo o meditiranju, nego o svetoj molitvi. Za one koji su islamske veroispovesti i drugih verskih veroispovesti, sve ovo se odnosi na njih isto tako, ali u njihovoj veri. Ja sam poznata po tome na mom YouTube kanalu da ja nikog ne prekrštavam niti pozivam u pravoslavlje. Svi moraju tu gde su rođeni da počiste smeće u svom dvorištu. Veza sa internetom. Aha, kaže mi da je malo pucala veza. Znači, svi moramo da počistimo smeće u svom dvorištu i da idemo dalje. Kod paralize sna, ono što imam iz iskustva sa klijentima,
mogu da razvrstam paralizu sna u 4 grupe po mom ličnom praktičnom iskustvu. Nalazila sam, kod mene se najčešće paraliza sna dešavala tako što sam se ja čistila. Znači, paraliza sna može, ovako, i da vam objasnim, paraliza sna znači kad ste vi ni u javi, ni u snu, da ste polubudni ili se budite, znači budite se i osjećate te, da vam je telo potpuno ukočeno, da vi ništa ne možete da pomerite i samo mozak koji sve to registruje. Ljudi koji nisu u Bogu, nisu u svetoj molitvi, nisu u liturgiji, nisu u svetim hramovima, prvo što se kod njih dešava je pojava straha. Znači, ta pojava straha utiče još gore. Zašto? Zato što ona uvodi dodatne demonske energije i tame i blokira vas još više. Ja ću vam objasniti šta ja radim i šta treba svako da uradi. Prvo, nemojte se plašiti. Znači, krenite odmah molitvu. Bogorodice, Djevo, Isuse Hriste, pomiluj me grešnog, ili neko koristi Oče naš. Ja koristim dve molitve najčešće, to je Bogorodice, Djevo molitva, naučite je svi, i Isuse Hriste, pomiluj me grešno. Da biste to stanje ukočenosti promenili, jednostavno dopustite. Znači, ok, ukočena sam, dobro, dopuštam, jes mi neprijatno, ali ok. I zatvorite oči i samo se usredsredite na molitvu. I vidjet ćete, i samo govorite, Bože, uzmi, idete molitvu, molite molitvu, ali govorite, Bože, uzmi ovo, Bože, uzmi ovo. U suštini namere je da to predate sve Bogu i da je svijest vaša da vi čistite to nešto. Znači, kod mene su se dešavale paralize sna u procesima čišćenja. Imate i tu paralizu sna gdje vas demoni napadaju, i ovo pitanje kako da znamo, ne brinite, znaćete vrlo da li su demoni, te kako ćete znati da li vas demoni napadaju, ne možete to promašiti nikako. Isto i kad vas demoni napadaju, i tu molitva, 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 bez straha, i samo se pustite i znajte da je vaša svijest, vaša duša i Bog najjači od svih. I da molitva Bogorodice, Djevo, ili i Gospodi se Hriste, pomiluj me grešno, je molitva koja potpuno sagoreva i pretvara demonske i tamne energije u svetlo. Prah, ništa. Znači, preobražavate u Božije svetlo sve to. Ako se desi da, iako se molite, vas ne popušta, tada treba da samo pitate, ja sam govorila to već u svojim vlogovima, pitajte, Bože, čime ja držim ove demone? Kojim mojim emocijama ja držim ovo da ne može da prođe? I pročitajte to u duši, u grudnom košu. Onog momenta kad vidite istinu, kad pročitate, tog momenta se oni otpuštaju i odlaze. Znači, sljedeća stavka koju sam primijetila kod paralize sna je bilo zalutale duše pokojnika. Imam klijentkinju jednu čiji otac je preminuo i kada mi je pričala šta njena mama doživljava, znači takve paralize sna u krevetu, da ona ne može žena da se pomeri. Pa onda joj dolazi taj muž u san sa sve ono Hičkokovim scenama. Shvatila sam tada i pitala je, u stvari intuitivno sam pročitala, i to je njen otac samo radio njenoj majici. Dok kad ga deca sanjaju, uvijek su snovi divni, i recimo ona kad ga sanja kaže, ja izađem iz sna blagoslovena, srećna, da ne mogu to da opišem uopšte. Međutim, njena majka je užasnuta osjećanjima koje preživljava kad sanja svog pokojnog muža. I kada sam čitala intuitivno šta je to, zapravo sam našla što mi ona na kraju protvrdila.
Taj čovek je potpuno umro ljut zato što umire uopšte. On je toliko bio vezan i požudan za životom. I ono meni kaže, on je živao 24 sata non stop. On je toliko voleo život. U stvari to nije ljubav prema životu, to je patološka, pohlepna, demonska vezanost za materijalno i za življenje. Znači, naravno, mislim da nije bio ni pobožan uopšte, znači uopšte nije bio pobožan. Tako da njegov odlazak sa zemlje za njegovu svest nije mogla da bude prihvatljiv uopšte. I po mom nekom razumevanju stvari, ja mislim da on uopšte nije prešao u tu ravan gde idu duše koje odlaze iz života, nego je ostao u toj dimenziji između. Čak i zbog nekih drugih stvari koje su se dešavale, zadržao je svoje mesto na krevetu. I majka njena bi se zapravo ujutru budila sa osjećajem da on želi da uđe u njeno telo. Znači, demoni, zalutale duše, bilo da su naše porodice, znači naši, da kažem, bližnji, ili duše neke koje lutaju možda i vekovima u toj dimenziji, one pokušavaju zapravo da zaposednu materijalno telo čoveka, jer jedino na takav način mogu da imaju telo. One ne mogu da funkcionišu drugačije bez tela. Znači, nijedan demon, nikakve energije, sve ovo što se danas i na globalnom nivou dešava, ne može da se ostvari ukoliko nema telo. I jedini način je da se ostvari, da zauzme nečije ljudsko telo. Zato vam isto sugerišem, mislim, obaveštavam vas, da sam lično i kroz rad s ljudima i u radionicama i kroz sve što razumem i znam duhovno, videla, čak sam to i sa sveštenikom o tome govorila, da nisu u svim telima ljudi. Jesu čovekolik oblik tela, ali nisu svi unutra ljudi. I ne možemo se u ovom dobu obhoditi svi prema svima da su unutra ljudi. Ali da bi mi prepoznali ko je u kome i da bi videli, moramo biti toliko duboko u Bogu, u molitvi, u produhovljavanju, u čišćenju tela, uma, emocija. Znači, čišćenje tela ne može ljudi meso, zaboravite. Ne može pušenje, zaboravite. Izbacivanje maksimalno što više namirnica životinskog bilo kakvog porekla. Takođe, znatiželja je demonska stvar ukoliko, zašto govorim znatiželja, vidim ovde da je prisutna jedna osoba koja me asocirala na znatiželju i jedna žena koja je ušla u tu neku grupu o kojoj je panika sada na društvenim mrežama, rekla mi, ja sam ušla samo zbog znatiželje. Vidite, znatiželje je demonska stvar. To nije uopšte Božija suština emocija. Sve što je cilj samo sebi, znači, kaže i ne može alkohol, da, alkohol nikako. Znači, zaboravite, nikako ne može alkohol. Čak ni regulisan seks, o tome sam govorila, seks mora da se reguliše. Ne može seks zbog seksa, to je demonsko. Užitak zbog užitka, to je demonsko. Znatiželja za ostvarivanje znatiželje, da je cilj znatiželja, demonsko. Kako bi rekao, produhovljavanje da bi se stekla moć, demonsko. Nema šanse. Sve što je cilj samo sebi, tako reći, a da nije cilj Bog, sve je demonsko. Zaboravite. Ali moram napomenuti, pogledajte moj 19. vlog na YouTube-u. Tehnike koje radimo, sve, došle za zapada, sa istoka, odakle god da su došle.
Ukoliko se ne molimo, ako si pravoslavac, ukoliko nisi u crkvi, u molitvi, u postu pravoslavnom, u ispovesti, u pričesti, zaboravi demonske energije, pa vi sad radite šta god hoćete. Znači, vi radite, mislite šta god hoćete, demonsko, ne može. E sad, paraliza sna, evo, pratit ću se, četvrto što sam ja registrovala u radu, paraliza sna može da bude i tim energetskim pritiskom, vršenje energetskog pritiska, znači kada osoba se ustremi ili grupacija, kada se ustremljavaju na nekoga da izvrše određene pritiske. Sve što sam ja videla kad sam pitala Boga zašto se vrši takav pritisak na ljude i takvo kačenje na ljude, to više nije individualna stvar, to je globalna stvar. Za kog tipa? Ako vam kažem da ja u grupama svojim imam ljude gde su bukvalno antene, ne antene, veštačka inteligencija im nakačena na mozgove u vidu ko na filmovima kad stavite neke kao cevi koje crpe energiju mozga. Znači sve te sad veštačke vanzemaljske energije, pa onda te reptilske, pa ovakve i onakve, ne znam više ni koliko ih ima, one se kače na nas kao auto na benzinsku pumpu. Znači, mi smo za njih izvor energije i hrane, mi smo naša produkcija energije. Samo čovek može da napravi konstantno takvu produkciju energije, koju ti sektaši, demoni, veštačka inteligencija crpi da bi se hranila i da bi opstala, jer ne može drugačije da opstane bez energije. Evo sad ću vam napraviti isto jednu digresiju. Moja majka je ovde, ja je volim, pozdravljam najviše na svetu od srca. Zašto? Preci žele da učestvuju u ovome sada. Morate da se povežete sa svim precima. I savršeno me sad ne interesuje da li će neko reći što upotrebljavam reč morate. Da morate. Ako hoćete da budete zdravi, veseli, srećni, s Bogom povezani, morate. Da se povežete s precima, morate da idete u svete molitve, morate da posećujete sveta mesta, morate da postite, morate da se odreknete svih tih nečistoća, da morate. I ja se izvinjavam što morate, ali morate. Ako nećete, roptite. I moja majka je tu, ja sam je pozvala jutros jer sam iz svoje duše osetila poziv predaka mojih da žele učestvovati i hoće s neba stati iza mene i za ovog što sada govorim i hoće se ostvariti i hoće svoje lekcije i duhovne suštine svima predati. Vama, cijeloj vaseljeni, svoj stav pokazati i pošto je moja majka živa od mojih predaka jedina, ja sam je pozvala, majko, dođi od početka da smo zajedno u ovom live-u. Zašto? Jer ja dok ovo govorim, ona procesuira također i kroz nju kao živu prolazi ta energija mojih predaka, to jest naših predaka koja želi da se ostvaruje i da se suprotstavi svim ovim pošastima. Ali da bi mi tako znali sve to da uradimo, moramo se baviti ovim što vam govorim i ne može neizostavno u sve pretke moramo, znači moramo umešati u sve pretke, moramo pozvati pretke povezati sa svim stvarima, znači ne možemo se bez predaka ostvarivati hteli vi to ili ne. Što pre to pustite i dopustite, bit će vam lakše, što više se opirete, bit će teže. E sad, znači, kad pogledamo to, ja imam celu vojsku, pa ćemo se ganjati i ćerati, a vi vidite hoće li te li i vi zajedno sa mnom ili sa Bogom, to jest sa Bogom, sa mnom, sa nama koji
tu je i Olivera i svi mi koji želimo svetlosno, da, ne, mislim ne svetlosno, sveto, Božije da radimo, jer svetlost može i tama da proizvede kao, pa ajde recimo Fata Morganu. Pa vi koji se bavite tim, meditiram na svetlo i slično, prestanite to da radite, jer se možete tako ušetati u demonsko da niste toga uopšte svesni. Samo da vidim, da pročitam, bilo je ovdje jedno dugačak jedan komentar. Kaže, samo da ga vidim. Predivna tema, sve ste dobro objasnili, sve u svim religijama, a zašto mi beži komentar? Samo sekund, zašto mi beže komentari? Dobro, aha. Svim religijama te stvari i rad sa negativnim energijama je zabranjen. Tako je. I sad mi je jasno zašto je zabranjen. Treba da bude zabranjen jer je to budalaština totalna. Iz dotične grupe, samo beži mi ovaj... Beži mi komentar iz nekog razloga. Iz dotične grupe sam izašla prošle sedmice u petak i tu noć sam imala cijelu noć kao nešto da hoće da me uguši i molila sam se cijelu noć i to se više nikad nije javilo jer sam ja vjernica. Žene koje nisu jake imaju ogromne senzacije poslije izlaska i meni je kliknulo i sve mi je bilo jasno. Divno. Kaže Vesna, draga, kasnim par mjeseci i sve vrijeme sam radila na tome da mi Bog da nove situacije. Dobro, samo da vidim. Evo ovako, što se tiče ove gospođe što je rekla, znači što se tiče i te grupe izlaska i senzacija koje doživljavate. Meni su se javile preko preporuke Olivere i jednu desetak žena, ali moram vam priznati, sve žene koje su mi se javile apsolutno nisu u Bogu, apsolutno se ne bave sobom, vrlo su pohlepne za novcem, neke uopšte nemaju pojma gdje se nalaze, kao da su pale s Marsa i ne znaju tačno ni šta od života hoće. Tako da, ako bih pogledala profil i drugih ljudi koji su se zakačili za tu grupu, ja bih rekla, pretpostavljam da je ista ta priča, znači, zašto? Vi kada niste u Bogu, vi ste skloni upadanju u manipulativnu situaciju, u takve stvari i vi svesno ili nesvesno postajete benzinska pumpa, to jest energetski izvor i energetska hrana nekim demonima, ljudima i slično. Također sam dobila uput oko nekog mladog čovjeka, kao i svi ovdje što su pričali, kad sam pogledala intuitivno sve te nazovi, ne znam kako da ih nazove, koji vam nude nešto, a ne traže ništa za uzvrat, vidite, ni kod Boga nema džabe, samo da znate. I te kako ćete kod Boga da platite. Tako da to, pazite što radite. Kada sam pitala, čekaj, kako to uzimaju, a da ne plate, kako to sad oni rade s njima energetski, a da ne plate drugi, ono što sam lično očitala duhovno, ja, znači ja vama pričam sve šta ja radim i kako doživljavam i čitam stvari, je bilo da se oni do te mere hrane vašom energijom, da vi suštinski ne morate ni da im platite. Zašto? Oni crpe vašu energiju i ostvaruju svoje ciljeve. Tako da vi njima ne morate malte ne ni da platite zbog toga. Zašto? Zato što oni svoju dobit imaju od toga, a onda u jednom momentu ako se povampire svi ti demoni, verovatno će vam doći i zakucati jednog dana na vrata, kuc, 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 i reći, e, a znaš, sećaš se da dođi, ajmo kamata. Pa sad se vi, ono, pazite, nemojte da se, najveća laž koja postoji jeste da se duhovni rad ne plaća. To je najveća laž. Ja ne znam ni jednu crkvu u kojoj se ne ostavlja novac i u kojoj se molitva ne plaća. Naravno, ko nema, nema. Kao što ja ljudima ne naplatim kada nemaju.
ali vam iz iskustva kažem, nema kod Boga ništa džabe, sve moraš odraditi. Pa sad vi se tešite kako mi koji smo u duhovnosti navodno treba nešto vama da dajemo džabe, Bože moj, zašto pa mi kao dobili? Od koga? Od Boga. Pa znate li vi koliko sam se ja naradila za ovo? Pa znate li vi koliko se moje tijelo kida samo u posljednjih mjesec dana da bi ja snimila ovaj live i da bi se suprotstavila ne ovim duhovima individualnim, nego nacionalno i globalno. E, hajmo sada da vidimo samo paraliza sna, znači da apsolviramo i diplomiramo paralizu sna. Šta god da se dešava na prvom mjestu, nemojte se plašiti. Odmah uđete bez straha u molitvu i čekate. Ako ne prolazi, samo pitajte Boga, ok, čime održim ovo, mada još nije se desilo nikome da ne prođe, da ga ja znam. Kada želimo nešto da, to moram da napomenem, a vi ako možete zapamtite za sva vremena sad ovo, ako želimo nešto, bilo šta da preobražavamo, mi prvo to, ili da se iznesemo hrabro sa tim, mi prvo to moramo da prihvatimo, da se izmirimo s tim u sebi, znači prihvatili smo, ok, prihvatam da je to to, mirim se sa tim u sebi, dopuštam da je to tako i ok, Bože, sada ti dajem, predajem to i tek tada dolazi do preobražavanja. Znači, prihvatiti, pomiriti se s tim, dopustiti da je to tako, predavati tada Bogu i tek tada će se preobražavati, bilo da su magije, odnosi, paralize sna, naši programi, bilo šta. Moram ovo ovako malo brzo zato što sam sve spakovala otprilike u jedan live, a vi zovite pa ćemo da se ispričamo dalje. Da vidim, magije, rituali, sanje, ajde ja bi, i ovako, ovdje magije, rituali, ja bi tu dodala hipnoze, kaže kletve, jedan me jučer čovjek pitao, kaže, sad ću da tačno kažem, pitao me ovako, koliko su opasne kletve? Moj odgovor za njega je bio tog momenta, za mene i za sve vas, kletve su opasne i najopasnije za onog koji kune. Eto koliko su opasne kletve. A ne mora niko ni da vas prokune, vašim delima možete da prokunete sami sebe. Pa sad razmislite, znači neko može da vas kune cijelog života i ništa, da magijaši na vama cijelog života ništa. Zašto? Pa, zato što iznutra niste ne samo isprljani, nego na tim mestima nekim, nego savest imate čista, vam iskrena vam je savest, čista vam je savest, duša vam je čista i nema našto da se kači. Znači, kletve su najopasnije za onog koji kune. Zapamtite. Magije, isto što se mene tiče, magijašenje, rituali, hipnoze. Ako vi ste iznutra čisti i izmirenih odnosa sa bilo kim, sa sobom, sa Bogom, može da magijaši neko do sutra, nema šta, ništa se ne dešava. Vrati se tome ko to radi, a ako niste, onda vi kupite, vi ste tad neiscrpno i beskonačno nakačeni na te negativne energije dok vas do te mere ne iscrpe, ne slome, da vi počnete da radite na sebi i zaustavite te budalaštine. E sad, što se tiče magija, rituala, hipnoze, ja bih ovo sad vam objašnjavala sa jednog malo globalnijeg ili nacionalnijeg nivoa, a to je
Mi po samom našem DNK kada radim sa ljudima nalazim jako mnogo magijašenja još naših predaka, rituala unutra DNK i vas ne mora niko izmagijašiti u ovom životu ako vi morate da očistite magije koje su radili naši preci jedni drugima. To je stvarno naporno, jako i teško, ali prošla sam i kroz to, ljudi. To je bila, malo je reći, odvratnost Golgoteš, kako to izgleda kada se čiste magije predaka, prokletstva, kletve predaka koje su oni ostavili za sobom. Znači, najčešće se povraća, imate dijareje, ma kosti vas bole, ne znate gde se nalazite, mozak vam se raspada, znači to je užas jedan. Ali evo, opet kažem, ja sedim ovde pred vama, pa vi me vidite, ja sam to prošla više puta, pa eto, ako vam se sviđa u kakvom sam ja stanju, ne bojte se da i vi sebi to dopustite i da prođete. Znači, ništa to nije strašno, samo morate da preživite taj pakao. A to je ono, u mom 22. vlogu sam rekla, idi dole u svoje jezgro zemlje, idi u svoj pakao, idi u svoj ad, idi u Plutona, sedi dole, moli se svetim molitvama i ne diži se odozdo narednih par godina. Sve dok se ne završi ova budalaština koja je programirana da traje 42 meseca, biblijski, i to sam govorila, a evo sad kraj jula je sredina. Znači, ove gluposti od korone, sve ove priče debilizma i slično, znači traje ukupno 42 meseca, polovina je krajem jula, početkom avgusta i onda nam ostaje još toliko od početka, znači korone, koliko je to, 21 mesec, da izdržimo sve, ali što više udarno da radimo na sebi, da odlazimo u molitve, u čišćenje i nema više zezanja nikakvog. Sad je pod mora. E ovako. Znači, te magije, rituali, sem što magijaše tako pojedinci, ali ja to sad, to je toliko sad na svetskom nivou da ja na pojedinačno ne bih ni obraćala preteranu pažnju, zato imamo snagu da se iznosimo. Ono što je posljednjih mjesec dana nas čeličilo, što nas je čistilo, što nas je vakcinisalo, imunizovalo duhovno je upravo da se iznesemo sa magijama na nacionalnom i globalnom nivou. Ili ti na globalnom i nacionalnom nivou. Poznato je izuzetno, oni koji se time bave znaju vrlo dobro, običan svet, nešto se ne bavi time, pa ni ne zna, ali evo sad ću ga i ja obavijestiti. Svaka država ima svoje para vojne duhovne formacije. I sve države na svetu se sada magijaški ritualno bore jedna protiv druge, ili ti Amerika koja magijaš i nad svima, istok tamo jako, Japan, Kina, znači ljudi da vi znate na što se vi kačite glupostima od meditacija i obraćanja istoku, ne bi vam palo na pamet, ali neke stvari ja mogu da kažem samo u meri u kojoj mogu da iznesem s vama, a očito sam došla sad do te mere da mogu ovo da govorim javno, jer sve podleže određenom energetskom izlaganju i dugu, pa nije dug, ali suočavanju, borbi, suočavanju. Znači, najveće što se tiče Srbije, uticaje magijaške podnose jug Srbije i Beograd trenutno, ljudi, Kraljevo, Kragujevac, Niš, Jagodina, taj deo donji Srbije, znači to su razvaljivanje. I što se tiče predačkih programa magijašenja i rituala, a što se tiče i globalne borbe, znači udara se verovatno na te neke duhovne centre Srbije i o tome pričajte, ljudi, na glas, ali ne samo da pričajte, uključite se u borbu
Boga u sebi, da poništi običan svet, da poništi magiju. Nema više da se sad jedan čovek bori protiv svih. Idemo svi zajedno, žene, žene, ljudi, žene, šta mogu da uradi, niste svesne, ajde, dušu, srce, uključujte, borite se. Samo da znate, kroz iskustvo s hrvatskim stanovništvom koji radi sa mnom, otvoreno vam kažem, a to vam govorim i individualno i grupno kad mi se javite. Ljudima u Hrvatskoj sad može samo energija pomoći Srba, srpska pravoslavna energija sveta, evo sad mi se plače, i preci Hrvata su se jako bunili jer znate da se bijemo, gložemo, koljemo davno. Mora da se to izmiri, mora da prihvate, jer sad su samo Srbi i pravoslavci ostali, što se tiče ovog podneblja, u jakim molitvenim, duhovnim i visokim energijama za izbavljenje sveta. Nekada me jako nerviralo kada smo o Srbima pričali, kada smo mi Srbi o sebi pričali, jao mi nebeski narod, jao sad. Ja sad kažem, da, mi smo sad, da, mi ćemo spasti sme, daj, popeli ste mi se, rekao više Srbi na glavu, mi smo, mi smo, mi smo. Boga mi, sada, kada je ovo došlo, meni je sve jasno i ja molim sve Hrvate, sve Bosance, jer iskreno da budem, ja sam iz Bosne, Bošnjaci ne postoje, a vi, ako hoćete, vi se opredeljujte da ste Bošnjaci. Znači, Bosanci, i svi Srbi i Hrvati, ujedinite se zajedno s nama u duhovnoj Božjoj energiji, da se možemo dići i da se možemo duhovno, globalno spasiti. Ovo nije stvar nacionalnosti, samo ovo nije stvar religioznosti i nekakve vere. Ovo je stvar čovečanstva, Boga čoveka, roda Božijeg na planeti Zemlji i tame u globalu, svemiru, kosmosu, univerzumu, kako god hoćete, i na Zemlji. Znači, saradnja, saradnja, saradnja. Nećemo gaziti preko svojih mrtvih. Nećemo zaboravljati pošasti koje su se desile, ali moramo prihvatiti, moramo se u duši izmiriti s tim. Poštovanje prema svojim precima na svim stranama koji su stradali, apsolutno moramo imati poštovanje, ne mržnju. Znači, naši preci gore nisu zadovoljeni kroz mržnju, nego su zadovoljeni kroz Boga, oprost, prihvatanje i da razumemo gde smo pogrešili, da to više ne ponovimo. I da se zajedno, uz poštovanje kostiju naših predaka i žrtava, Bogu zajedno molimo, svako u svojoj svetinji, svako u svojoj religiji, svako u svojoj kući, poštujući svoje i voleći svoje, a samim tim šanse nemamo da ne volimo drugog i da ne poštujemo drugoga. Zato iz moje ljubavi prema svakom i muslimanu i Hrvatu i pretku ovakvom i onakvom, ja imam potpuno duševno pravo, slobodu, kako bi rekla, duhovnu, pa ne znam, duhovnu neku slobodu ili ti ne znam kako drugačije to da nazovem, da ovo kažem glasno i da pozovem glasno. Srbi, pravoslavni, znači, ako mislite da se izbavimo svi, svi smo pozvani i ja ovim govorim, pozvani smo gde god da smo, u kom kraju sveta da smo, radite ovo što govorim. Evo, moji pravoslavni Srbi, vama mogu da kažem, ajde, radite,
budite odgovorni i preuzmimo na sebe tu mogućnost spasenja i svog svačijeg na ovoj planeti Zemlji. A drugi nek pozivaju svoje. Znači, ja pozivam svoje pravoslavne, svoje Srbe, u svetinje, u svete molitve. Plače mi se ljudi. Kakva reakcija. Ubre, šta mi radite? Jeste normalni vi? Znači, u post, u pričest i da sagorimo sve tame i na nacionalnom i na globalnom nivou sve sataniste i satanističke vojne formacije koje zrače i pokušavaju da nas zaposednu, ubiju, sataru, hipnotišu. Kad je u pitanju hipnoza, ko bude bliži Bogu, on pobeđuje. Ne postoji magije, ni oni svi zajedno, ako su mi, nas, 10 domaćica, 20, koje slušaju ovo, ili vas, koliko vas sluša domaćica, ako smo mi u Bogu više nego svi oni vojno, mi ćemo to da pobedimo, jer prosto duša, prostodušnost čoveka, duša iskrena, otvorena prema Bogu, je jača od svakih formacija, bilo kakvih formacija. A vi, ajte moje lepe žene i domaćice, budite te Božije ratnice. Ako već hoćemo da svađamo, budimo bar Božije ratnice na ovakve načine. Hipnoza. Hipnoza je isto jedna vrsta magije. Kaže, od reči do reči se slažem s tobom. Ljubim te ja. Hipnoza. Hipnoza se vrši, a ja ću vam sad otvoreno reći da biste vi razumeli kako to funkcioniše. Samo jedan gutljaj. Moj kakao kafa. Hipnoza, najveći što se mene tiče javni hipnotičar je bio naš dragi, poštovani Spasoje Vlajić. On je mene jako nervirao po tom pitanju. Zašto? Sve to ima svoju pozadinu, verovatno, koju možda ja ne razumem ovog momenta, ne znam, ali u svakom slučaju, ako hoćete da znate kako se vrši opšta hipnoza ljudi, gledajte Spasoja Vlajića, ali ću vam isto tako objasniti kako da se zaštitite od te hipnoze. Onoliko koliko je meni Bog dao da to znam, vidim i koliko je meni objasnio Bog kako da se od toga zaštitim. Znači, naša i svaka vojska, da se razumemo, o tome je pisano, ništa ja ovdje ne govorim, nešto što je tek sada, ima svoje paravojne, to jest parapsihološke vojne formacije. Nažalost, one bi mnogo bolje funkcionisale da su u našoj vojsci i svi složni i da su pobožni. I ne bi nas niko mogao ovako maltretirati kako nas maltretira sada, ali ja zovem vas, obične žene, obične građane, ajmo uradimo mi to. Znači, kad uzmete Spasoja Vlajića, vidjet ćete, primetit ćete da on govori određenim tonom, određenom frekvencom. On se uvežbao, ja sam sigurna da se on uvežbao, ciljano, tendenciozno, i ja nisam za to. Ja zaista nisam za to, jer ja smatram da je to manipulacija isto tako. I poznato je da tamo gdje je on držao, recimo, emisije svoje, da su se tamo dešavali zemljotres i slično, ali to oni tako manipulišu i eksperimentišu na nivou sveta. Oni se tako međusobno dobacuju lopte, dok mi glupi, naivni ljudi mislimo da, eto, to nešto, ne znam šta, ajde vi sami dovršite, ne moram sve da ja govorim. I glupi, naivni ljudi misle da slušaju neku dobru emisiju, u stvari su sami eksperiment i njihova energija se koristi da bi se eksperimentisalo da li će se desiti ono što je namereno ili gdje je usmerena ta energija tog momenta. I naravno, oni su došli
Svi oni su, i Rusi to, pogotovo Rusi su eksperti u svemu tome. Znači, izračunaju koje frekvencije izazivaju šta, imaju te svoje sprege, poznate su i te njihove svetlosne formule, ali opet vam kažem, niko nije od Boga jači i iskrena duša je najjača, s Bogom najjača. Znači, sa određenom frekvencom glasa oni su uticali na našu hipofizu. Hipofiza vam je u centru glave i što se mene duhovno tiče, ja je vidim kao antena u našem mozgu, antena, mentalna naša antena. I vi kad slušate Spasoja Vlajića, ukoliko niste u ovoj svesti da razumete šta radi i u molitvi da primite te frekvence na hipofizu i molitveno ih odmah pustite gore Bogu, vi ćete lepo da se hipnotišete. E tako nas hipnotišu i svi ostali. S tim da ovi naši hoće je navodno za naše dobro, a pitanje je više, ja pitam, pitanje je više šta je dobro za koga. Što se mene tiče, meni nije dobro ono što neki naši koji se ne skidaju sa YouTube kanala, a ljudi, ako niste glupi, vidite ko se ne skida sa YouTube kanala, koje face se pojavljuju konstantno na kojim YouTube kanalima i pričaju konstantno o tome. Znači, oni su tamo jer lobiraju jedni za druge, oni su u egu do te mere da je to katastrofalno, ljubavi nula u sebi imaju, nisu u Božjoj Hristovoj, što se tiče pravoslavlja, nisu u Božjoj Hristovoj čistoj veri, niti su na pričesti, niti su u crkvama na postovima, niti su u svetim Božjim pravoslavnim molitvama. I tamo su ne zato što su mnogo pametni, nego zato što lobiraju jedni, zato što su to kolektivi koji vrte samo jedan drugoga. I zato vas pozivam ovde i hvala Olivera. Ja se nekad pitam, joj, je li ova Olivera normalna, ono, kad dođe i izađe s nekim svojim izjavama, ono, kao ženo, jesi ti svesna šta si sad ispričala i kakve si bure, ono, kao digla, dobro, ajde, ajde, ono, kao daj da i mi pomognemo, daj da joj pomognemo. Zato žene, znači, pomozite svako sa svoje strane. Ne može ni Olivera u ovoj grupi sve, svi se mi bavimo svojim načinom, ali dajte svoje maksimume od sebe. I nemojte da budete tuke, razmišljajte dušom, ne mozgom, znači dušom razmišljajte. I svi vi koji meditirate i bežite od Boga, nećete stići daleko od demona. Zapamtite, pa sad vi radite što hoćete. I da znate da, znači i to Tesla, molim vas, popeo mi se Tesla više na vrh moje glave. Prestanite se moliti Tesli, molite se Bogu. Prestanite teslijaniti ko slepci, slepi miševi, molite se Bogu. Autohipnoza. Ajde, napišite neko pitanje ako vas još nešto interesuje ili pišite za 10 minuta mi dolazi klijent. Autohipnoza. Mi svojim neželjenjem da vidimo šta je istina vršimo autohipnozu. I to je toliko duhovno vidan proces da je meni smešan ponekad da ja kad vidim tog čoveka koji vrši sebi autohipnozu, ja stanem i ovako pogledam i kažem, brate, šta ja s tobom sada radim? Kako, brate, kad ti si najveća magija samom sebi, najveća vračara samom sebi, najveći ritual samom sebi i najveća autohipnoza samom sebi? Šta ja s tobom da radim kad ti ne želiš da vidiš šta je istina, nećeš istinu? Šta da radim s tobom? Tako da su ovo odgovori, evo sad mi se spušta, ovo su odgovori sad što sam rekla za sve vas i za sve nas. Mi smo svoje najveće vračare, mi smo
Kaže, ja sam se od uvijek pitala kako je Hitler uspeo da hipnotiše mase. Sad mi je jasno kako je to radio. Eto, tako je radio. I Hitler je radio pomoću velikih duhovnika sa Tibeta. Znači, nije Hitler sam radio. Znači, oni su svi imali upute, duhovne upute. Nemojte da mislite, zamislite da je Hitler bio Božji čovek. On bi bio najveći spasitelj na ovom svetu. Zamislite to. Znači, jedna osoba poput Hitlera može biti najveći razarač, uništitelj i najveći spasitelj na ovom svetu. E, zamislite sada koliko njih je moglo to da bude, a izabralo je svesno, podsvesno ili nesvesno ovo drugo. Zašto? Svi su oni imali mnogo pametna opravdanja za to što su radili. Kaže, meditacija i meditativni procesi upitni gde je granica. Vidite, ljudi, granica je idite u svetu molitvu. Ja ne razumem stvarno na čemu ljudi meditiraju. Evo, ja stvarno to ne razumem. Ja ne razumem, ja ne znam šta meditirate, na šta? Prazno u šuplje, ne razumem. Ko će vas očistiti? Bog. Koji Bog? Kad mi kažete sve stvoritelj, ma koji bre sve stvoritelj? Ja sam pre neki dan imala na krevetu kao fizioterapeut ženu koja se poziva na sve stvoritelja, ono đavo, Jehovljevi svedoci. Kakav bre sve stvoritelj? Morala sam da joj, znači nisam ja njoj sklanjala programe Jehovljevih svedoka, Bog je sam to radio. Žena je zbog kajanja, jer je uvučena u to kao još dete malo, upala. Uveli su je tamo roditelji, znači i oni pričaju o Bogu i svestvoritelju. Znači prestanite, Bog, koji bre Bog? A ako pričate o Bogu, izvoli meditira i moli se u crkvi, u pričasti, u postu, zna se gde je Bog. Zna se gde je sveto mesto. A ideš mi, pričaš mi tamo o Bogu, svestvoritelju, o ljubavi, a ne znaš gde ti je kuća. Gde ti je kuća? Odredi se. I to određenje crkva, sveti hramovi, u svemu se sada i preko svega određujemo. Pa vi vidite šta ćete da radite. Kaže, u meditaciji treba da postoji granica. Meni je meditacija tihovanje. Znači, tihovanje, sveta molitva, kada se radi umno, usrdno, srdačno u duši i srcu. Tome sam pričala u 22. vlogu. To bi moglo da se svede da je meditacija i molitva. Znači, molitva nije bezglavo moljenje ili umno moljenje bez razumevanja. Ne. Mi brkamo lončiće. Molitva sveta, da bi bila sveta, čitajte svetog Josifa Isihastu, sve vam je objasnio tamo. Da bi bila sveta koja čisti na milione godina, da ništa ne morate pojedinačno razrešavati, je molitva koja se spušta u srce, dušu. Moli se razumno s razumevanjem, a ne lupam ko Maksim po diviziji, molim se, a pojma nemam zašto se molim, pojma nemam gde mi je usmerena molitva, ne znam ništa. Ta molitva nema ni efekta. Samo sekund, nešto mi se spustilo da kažem intuitivno, ali sam izgleda zaboravila. Samo sekund. Joj. Ne mogu da se setim. U svakom slučaju, to je to. Ja sam zahvalna Oliveri mnogo, iako nisam znala uopšte kako će ovaj live da traje, jer ja nijedan svoj live ne koncipiram, ne pravim koncepte, ne pravim ništa. Mislim da sam vam sve jasno objasnila. Na prvom mestu nema strahova i onda ćete sve uraditi drugo. Zahvala sam Oliveri što me pozvala. Hvala joj što je nekad lucidno luda. Ja ne smatram uopšte da su te fine, prepodobne, prefinjene u duhovnosti, ne nisu. Opsujte slobodno, ali da je to iskrena psovka, očistit ćete. A ako vi mislite da ćete, da ste u duhovnosti, jer ste a priori fini, a u vama gore vulkani
vulgarnosti, psovki, mržnje, užasa i to nećete da izbacite, izgovorite, zato što se kao, Bože moj, fin sam, pa šta će reći drugi, pošto sam eto u duhovnosti, pa šta vi mislite da smo mi toliko prosvetljeni? Ja sam, imam kratak vlogić, u stvari kompilaciju mojih storija od 5 minuta šta mislimo o asertivnoj komunikaciji i asertivnom ponašanju. Asertivno je laž, prevara i manipulacija ako nije suštinski izmenjeno, a to znači ljubazno preobraženo Božije. Mi nismo došli dotle, sigurni budite. Mi to Božije Hristovo, pa i on je uleteo u hramove, izbacao i šutirao tamo iz hrama sve. Pa šta treba da kažemo, baš se nije asertivno ponašao. Znate, da. Asertivno i ljubazno vas molim, prestanite da radite rituale satanske nad ljudima zemlje i Srbijom, a Srbije, asertivno vas molim. Da vam kažem nešto. Joj, šta bi sad rekla? Bolje da budem fina. Ljubim vas sve, pozdravljam vas. Vidimo se na mom profilu, Hadži Dijana Ninić. Mom YouTube kanalu, mojoj intuitivnoj grupi ko želi nek pošalje zahtev, intuitivni holistički terapeut by Diana na Facebooku, na mom Instagram nalogu, pišite, pričat ćemo, ovo je ogromna tema za ovako malo vremena, ja sam pokušala da sve tako nešto prođem, a da bitno kažem. Ja se nadam da ste zadovoljni, da je Olivera na prvom mjestu, da je Olivera zadovoljna sa ovim. Iz dužnog i duševnog poštovanja prema njoj iz raznih razloga. I vidimo se u nekom novom live. Eto, ljubim vas. Pozdrav!